Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Danas ćemo praviti restovani krompir. Za to nam je potrebno kilogram krompira, od začina nam treba so, slatka crvena mlevena paprika, 1 decilitar ulja, biber, crveni luk 2 glavice. Prvo ćemo oprati krompir, dobro ćemo ga oprati, kuvat ćemo ga u ljusci, nalit ćemo sa vodom i od momenta kada proviri kuvat ćemo između 20 i 30 minuta dok se krompir ne skuva. Evo, posle pola sata krompir se skuvao. Sad ćemo ga ostaviti jedno 10 minuta da se ohladi, da možemo lepo da ga oljuštimo. A mi ćemo za to vreme krenuti da propržimo crveni luk i ulje, da pripremimo sve za restovani krompir. Dok se krompir hladi, mi ćemo prodinstati crveni luk. Dodat ću pola šoljice od ovog decilitra ulja. Sada ćemo sačekati da se malo ugreje i na tihoj, laganoj vatri ćemo dinstati luk. Dodat ćemo alevu papriku, so i na kraju ćemo dodati oljušteni i isackani krompir. Evo, ulje se ugrejalo. Dodajemo crveni luk. Promešat ćemo od 9. podelaka, smanjit ću na 5. da se polako proprži, da ne pregori. Crveni luk uvek dodajem, od kako znam kuvam restovani krompir sa crvenim lukom. To sam naučila od moje bake i jednostavno mi je to ostalo i najukusniji mi je upravo sa crvenim lukom. Probajte pa ćete i vi vidjeti da je velika razlika između crvenog i crnog luka, pogotovo ovako sa krompirom. Evo, crveni luk smo prodinstali. Dodat ćemo 2 kašičice kafene slatke mlevene crvene paprike. Dodat ćemo bibera. Možete dodati i ljutu papriku, čili, šta volite. Ovako ćemo sad to promešati. Vatru smo skroz smanjili. Sklonit ćemo da nam paprika ne pregori. Sada ćemo krompir iseći. Ovako ne morate na jednake delove. Bitno je samo da se ne rasturi, da se ne napravi pire, ipak da ostane u komadu. Ovako. Evo, možete i ovako. Promešamo. Dodat ćemo soli. I opet ćemo sada vratiti na vatru. Pojačat ćemo ringlu. I samo 1 minut ćemo propržiti da se sve to lepo sjedini. I naš restovan krompir je gotov. Naravno, služi se kao prilog uz meso, uz ribu, a može i ovako da se jede u sezonsku salatu. Evo, još 1 minut ćemo ga propržiti i možemo ga poslužiti. Na kraju, u toku tog zadnjeg minuta, dodajemo ostatak ulja. Restovan krompir ne treba da bude suv. On će ovako upiti to ulje. Vidite, odlično izgleda, prelepo miriše i sad ćemo ga poslužiti. Evo, naš restovan krompir je gotov, poslužili smo ga sa mesom, možete sa ribom ili ovako samo da ga jedete uz neku sezonsku salatu. Ako vam se ovaj moj video dopada, vi naravno lajkujte, podelite sa prijateljima, ostavite mi komentar, prijavite se na moj kanal i obavezno probajte da napravite ovaj predivni restovani krompir. Prijetno!